i onda neko uđe u sobu, prodere se ovo, ono, i onda se ja tako probudim i onda... Pa viš da je žuta, pa znaj nam se. Joj, lepoto. Ti što ulazi vam. Čekaj, da ne smrdam. Ne smrdeti, ajde mi se. Kako je toplo. E, tako. Malo samo, jedno pola sata. Malo samo, ajde. A ona može ovako da diše ispod ovo? To je puno stavljeno. Sad, kad počinju ta pitanja? Sad ima 9 i 10 možda. To će sad još malo. Pa oko 11 to počne, hoću samo jedno pola sata da ono skulira.